Znači... Oni pilja nemaju dovoljno. Dovoljno što. Gde je godište? Ne znam. Stariji od Filipa? Stariji, ja mislim da je stariji. Pogotovo po ovom terenu, klizao. Kad je mokro. Da, kao je. Sađa Boža pratio. Ovi su... Ovi su izašli, a Boža, Boža pratio ih. Da. Ovi su izašli. Spremi se! Eko, spremaj! Izađi, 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 izađi! Ništa! Hvala! Hvala! Ano ti Paja prošao, Paja bio sam. Druga strana, bre, jaj, bre. A, lep, lepa ideja bila je. Ali je mnogo nogu bilo. Da. Odlično. Vidimo neki. Ma ga zakačio toliko da ga izbaci iz... Pa, da. Da ne bude faula, da... Znaš kako, i mokro je. Da. I mokro je. Da ne bude faula, da... Thank you.
Desna ruka dobijaš opet. Dule, dule! Leđa! Evo, Hazar! Ništa, ništa. Evo ga priča. Vrata! Veđa ima šuva! Neca igra. Mnogo daleko. Daleko pa znam. Padne na zemlju. Osklizne, da. Treba ruka, bravo! Priđi Mara na četiri. To nije iz čega, oni su došli do gola. Da. Gledao sam malo sinoć. Futbol na pesku. Polufinal. Ono ume da bude interesantno. Japan, Senegal i Rusija, ne znam kim je. Ume interesantno da bude. Ej. Sa onim Japan, potezima. Četiri makazice. Da. Da piškati golovi. Pa da. Vlad. Da, to je uobičajeno to. Makazice su tu. Neće šteta. Šta su se smotali je? Ne razumem. Ni iz čega. Deveti minut. Znači 11 i 2 minuta. I je počeo. Yo, Filip.
Čistito. Tako. Bravo, Piljo. Bravo. Vidiš do kraja. Svira i sudija. Dobro, dobro, pusti je predmet. Da, da. Dobro, dobro, dobro. Bra. Ajde. Pa uđi jebote, evo. Jebote, šta je promaš? Neće da uđe. Pa nije ne uđe. A dobro, ali nijedan šut nije valjao. Pa nijedan. Nijedan šut nije valjao. Dobre, Tinjo. Dođi, Polman dobro odbrani. Da, da, da. Stisnu. Da. U tenisu vidiš da su svi van. I tale, ja sam ovde sa njim, tale. Ostanje je, ostanje je. Ja ću te tala osam. Bro. Mirno, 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 Plavi. Mirno, bravo. Ruka. Samo mirno. Ide skeču, mali. Leva, samo leva. A, kratka je to, kratka je to. Bravo. Yeah.
jedna noga jeste ota, a druga je bila po nozi. To je problem. To je problem klizećeg stavca. Da. Jedan zakači loptu, a druga odnese na bok. Kad im upadne... To. Haos, džungla. Ovi tako baš loši. Četvorka je odlična. Baš odlična. Niko ne prati. Ne. Pa da, ostaviše ga samog. Tako je mogao da ga zavuče. Po ovom klizavom. I mokra lopta. To nema, tu nema razmišljanja. Bravo. Ja nešto smušeno u odbrani igraju. Ne. Kao da je svaka lopta iznenadi. Kao da svakih lopta iznenadi. Te vi na 0-0. Yes. Jebi ga. Što pogleda? Rukom ustao. Ne, dobro mu Max kaže da je nastavio da igra, nego on stao sam. Da je nastavio. Dale, bravo, dale, dobro ide.
igre na dugačke lopte. Ali mora da izađeš ti na loptu. Neće se to dole vraća. Izađite, brate, mili, šta ste ih pustili da... Nikome. Lopta koja ide nikome. Aj, Filipe. E, tu na drugu stranu je. Ovog na drugu stranu. Pre. Dvojca na drugoj strani je. Ne mogu da verujem. Pa nije on ofsajd bio. Jeste. A, i Filip. Učinio da Filip nije. I Filip ima. Pazi levo! Pazi levo! Pazi levo! Pazi levo! Pazi levo! Pazi levo!
niko nema gola. 26 minuta. Znaju oni šta nisu. Nisu oni. Nisu. Vuče ga sve vreme sudija, jevo. Jebote, duđe. Bravo! Desna! Jiš. Šta radi? Idi pijo, idi pijo. Nemoj dišeš. Enjoj maj. Baruk. Ja vidim nisi. Pa dole na zemlji. Faul dala, jebote, rukam. Naslonjen na zemlje dole rukom i pogodi ga loptu u ruku. Lako, lako! Ajde, Piljo, prati s desne pogleda. Da li, znači, Pilja ne prati, Pilja stoji ovamo na sredini, nema ga na desnoj strani. Beži Pilja tamo, šta ćeš ti sad tu, idi tamo na svoje mesto. Ali što radi.
Ja je. Da, da, i to što kažeš, tačno. Kako to izne? Tačno. Da. Ne, golman ne bi branio sigurno. Kakva koska je. Filipe. No. Tako mac, malo. Daj Boži. Pa meni sram. Bravo. Uđi. Tako je! Odličan, iz prve odličan. Bilo! Bravo, Nikola! Bilo, bravo, doktor je fudbala! Bravo, Bilo! Ajmo, momci, ej! Nešto mu je, nije mu potom. Ne znam. Ne, nije nešto. Da je povrde. Dečko, više se otvore, Buran. Ništa ne radi. Ja na tribini zbog tebe. Kao me boli. Jutro sme nije bolo. Samo što sam sedeo. Ajde, gotovo je, brate, sada. Ide da, ajde. Nije se futbola. Bravo, Kjele. Bravo za gol, Kiki. Je četvrti minut. Pa verovatno će mesto pilje. Šta? Pa mesto pilje će verovatno. Izađi, pa ti odi.
Bergmana, drug. Dađi! Miha, Miha! Bravo! Bravo! Opet neće. Drugi put osmicu. Drugi put. Pa. Može i Filip da je. Pa može i Filip da je. Onako, jes malo dalje, ali je lep položaj. Iš. Sam kao duh. Aj gol. Paja igra, paja igra. Idi kečo, priključi se kečo. Dobro, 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 dob
Max se povredio. Ajde Max, ajde Max. Ovo keča. Bravo, ure. Veća, le, Đuki. Vreme, Max, dobro je. Kako duva pozadnje, evo, ovo je neverovatno.